na zlo da odem odavde u pičku materinu. Molim te, odi sa mnom u sobu. Smiju mi se ljudi, jebote, ja nisam tebi dopustila ni jednom da... Ma nabijem ih na kurac, sve niko zajedno. Niko ti se nije nasmijao. Sluša. Podigla sam te u svakoj situaciji. Dobro, okej. Okay. Izdigla te iznad svih ovih ovdje ljudi, a šta ti radiš? Šta ti radiš? Ponižavaš mene. Evo ja ću otići u izolaciju, nema veze. Ajde, molim te da legnem. Da, ja i opet ne radim ovo zbog sebe, nego zbog tebe. Ajde, molim te. Mene baš zabole. Briga, gdje ću spavati, šta ću raditi? Ne možeš me onako reći da ja moram razmišljati da si ti u sobu otišla tamo. Ja tamo, u sobu neću otići, makar nikad u životu ne bila sobom. Da spavam, ti misli da ću ja da spavam. Ja sebe ne ponižavam, a isto tako ne ponižavam drugim.